rubrici Ljudi od stila danas vam predstavljam moju dobro poznatu koleginicu Irenu Jovanović. Irena Jovanović je zaista je današnja ikona stila, ali je gledate iz potpuno drugog ugla. Snimili smo je u jednom od beogradskih wellness centara gde redovno vežba i saznali kako izgleda uloga trostruke mame. Ono što je sekundarno u ovom prilogu je uloga TV zvezde. Ona nam priča o sobstvenom stilu, šta je to stil, šta su i ko su po njoj ljudi od stila i otkriva neke detalje i zanimljivosti iz svog života. Ja nisam imala priliku da se time bavim dok sam radila jutarnji program, jer nekako jutarnji program je program servisne informacije. Tu sad nije mnogo važno da li smo, mislim, važno je da smo lepo stilizovani, prijatno za ljude, nekako u duhu najvećeg broja žena koje mogu da se oblače tako i da to njima ne bode oči, da im ne bude previše nedostižno i to je to. E, kad se pojavila ova emisija Beograd i dobar dan u ovakvom konceptu, onda sam shvatila da se ipak mora biti za nijansu, da kažem, glamurozni. Sad ne previše glavu, ali za nijansu malo to mora da ide gore. To je emisija koja se onako bavi kulturom, pa on dotakne neku svoju temu. I onda smo se prošle sezone mučili i tako, svašta smo se nekako nalazili, smo brojna rešenja. I onda se dogodila sjajna stvar, onda smo napravili saradnju sa Draganom Ognjenović na moju veliku želju još od pre par meseci i na njeno prepoznavanje s početka ove sezone. Ona je jednostavno želela da preuzme to na sebe, da kompletno cela sezona, svaka emisija bude u njenim kreacijama, u njenim haljinama i to je više nego urodilo plodom. Ja nemam utisak da sam se uopšte promenila, ja sam samo nastavila u kontinuitetu, dakle iz onog komunalnog dana, upala sam u ovaj drugi i čak njegov značaj i tu težinu nisam ni osetila u prvih meseci ili dva. Tek kako je to krenulo da se razvija, kako sam počela posle 11 godina na televiziji da dobijam drugu vrstu poziva, pa da osjećam drugu vrstu pažnje, drugačije, onda sam shvatila u stvari koliko to poimanje nekog drugog stila našeg, dakle tog javnog stila koji neka ličnost ima, zapravo ima veze. Niko ne shvata da suština predstavlja stil, zapravo to kakva sam ja i kakva si ti, predstavlja naš stil. Nije možda ni mnogo važno da li sam ja ovde ili smo se slikali u studiju. Ja sam nekako htjela da pokažem gledalcima zapravo da je život više slojan, da shvate da to što neko ima novu predstavu o meni, recimo zbog emisije, je samo jedan deo te stvarnosti. Ovo je drugi. I to što je malo pre se pekla neka pita gibanica u Revni, i to je treći, ali to je sve onako jedan deo priče u kome ja funkcionišem onako svakodnevno, dakle bez izuzetka, i zdrav stil života i taj naporan, stresan i taj kućni, sve onako zajedno u jednom paketu, čini mene. Sad mi je malo teško eventualno da izvučem pojedinačno, jer je bilo mnogo onih koji su na mene stvarno ostavljali utisak, recimo, ali u svemu tome sam shvatila prvo da su ljudi koji su uspešni, koji su stvarno onako uspešni, posvećeni, koji rade da bi radili, da bi stvarali, dakle ne sa nekim, su vrlo jednostavni, normalni su, dragi su. Rade Šerbeđe je recimo bio skoro, vrlo bio drag, dakle toliko je bio kao da je, čini mi se, komšija koji živi pored Beograđanke i svako jutro pije kafu u bašti jednog od kafića. Dakle, svratio je kod nas tu, a ne Milana Dravić, recimo, nju kad sam upoznala, ja sam odrastala uz te filmove, ona je za mene bila diva par excellence. Mnogo njih koji su stvarno ostavili neki lep utisak, da sam onako, da mi je bilo drago da sam ih upoznala i da sam negde prepoznala, da kažem, ljude. E, to je ono što je možda najjači utisak. Ljudi gledaju uvek ono koliko te košta to što si ostvario porodicu. Dakle, niko ne gleda koliko te košta to što si možda previše u poslu, kao da li zbog toga nešto trpi, nego kažu imaš porodicu veliku, kao možda te to košta karijere ili nemaš dovoljno vremena za posao. Mislim da nekako obrnuto postavljamo stvari. Porodica traži mnogo, ali mnogo i daje. Ti ako si u porodici ostvaren, ako si tu srećen, ako je to kako treba, i ako sve te obaveze imaš, vremena završiš, onda ovo drugo ide mnogo lakše, nekako više snage, više energije. Voljela bi recimo da poruka bude radite na sebi, nemojte da mislite ni u jednom danu da ste dostigli vrhunac, da ste dostigli maksimum, uvek ima još nešto i uvek ima još neko ko možda zna više i ko možda može bolje i od koga vredi uzeti savjet ako hoće da da.